Druže, mi bismo preko. Neće moći. Vozim samo u jednom pravcu. Dobra, Govac, ne znam, uzeo sam ja danas ovo lanac. Iće, ne sve preko. Gdje su moje iskopine? Tu su. Gdje? Gdje su? U dvorištu. Ko vam je rekao da dirate to? U kuću si mi to. Gdje si? Gdje si? To je moja kuća. Ja ću da je prodam. Ona je majka molila. Njoj za ljubav se da učini. Ona piše crni sin. Koja majka? Znači imaš dve majke. Majka Milica. Miša, bio si Milica. Da kako mi sestra? Dobro je i sve vas mnogo pozdravlja. Bože, kako je lepa Milica. Kad sam je ugledao, kad sam pomislio da ja tako lepoticu nisam bio ni zasluživao. Profesore. Evo mene opet. Kad niste htjeli u bolnicu? Neću ni sad. Ali sad bi morali da utvrdimo šta je u stvari vaš. Tvoj otac me je pregledao i konstatovao da sam bio u komu. Jeste, ti si konstatovao smrt, a on je konstatovao život. Malo ste pogrešili, doktor. Hoćete da kažete da ste bili sa mojim ocem? Jeste. Kaže mama. Dragi, uzroci komi, encefalitis, cerebralno krvarenje, tromboza, tumor mozga, uremija, kardične bolesti. Mogla da vam pomognem jer niste htjeli u bolnicu. I poručio ti je da se posvetiš proučavanju kome i kliničke smrti, jer je to jedina moguća veza sa milijardama odsutnih. To da ti prenesem normalno. To je bio lekar. To sam. I da vodite računa o tome, Jelena, kako lečite ljude. Jer stižu tamo kao ja prevremeno. Predače. To vam je sve rekao. Ja znam da je neprijatno ovo što sam njima da kažem, ja sam morao obećati. Dao sam reč. Kome si dao reč? A s time koje sam sreo u sabirnom centru.
Čekajte, pa odavde smo došli. Čekamo pomoći do ti. Tvoj brat je tamo. Stevan Savski Kesar. Kako je moj bata? Loše. Loše. Znaš ti vrlo dobro šta mu je. Simeon je prijatelj moj, od sada više neće. Što? Jer čovjek koji je izdao rođenog brata u smrtne opasnosti ne može biti Erbeni. Kamo li što bilo? I kad moglo da ga pred hajkom primiš u putu, sakrije samo do zore. Čuti kad ja hoću. Te noći kada pogledam. Meni su te noći u policiji prebili nogu i skrivili kičmu. 26 godina i 3 mjeseca ja sam bogat zbog njega. On je vodio svoj rat. Ja sam vodio mir. Tui Domine, benedicente, gloria Dei Tui dicet, alleluia, alleluia. Exaltate te, Deus, meus, ex, e benedictam nomine Tuo, alleluia, alleluia. Exaltate te, Deus, meus, ex, e benedictam nomine Tuo, in seculum et in seculum seculi. Gloria Patri, alleluia, alleluia. Sancti Tui Domine benedicente, gloria Dei Tui dicet, alleluia, alleluia. Exaltamos te Deus, Deus Rex, gloria Patri,